A jutarnji program nastavlja se prelistavanjem nedeljne štampe. Politika. Da li će stomatolozi se vratiti u domove zdravlja? Šansa za 1100 nezaposlenih zubara. Razgovor nedelje sa ambasadorom Meksika. Ne priznajemo ni jedan dokument sa Kosova, kaže ambasador u Beogradu. Saradnja Mađarske i Kine, opasnost u očima Zapada. Jedna firma mađarska valjda kupila ili će kupiti Huawei, pa je to problem. Monika Bellucci digla solu na noge. Uručen je Zlatni Aleksandar za izuzetni doprinos svetskoj kinematografiji. Kaže Monika, zbog žena očitam, iskreno nije me briga za moje godine. Uzaludno je boriti se s vremenom, kaže Monika. Novosti, veliki intervju, odnosno ne znam koliki je, nisam otvarao, ali bar po naslovnoj strani bi mogao biti veliki intervju Aleksandra Vulina do nedavno direktora BIA, kaže, priznanje Kosova biće galopirajuće ako Vučić ne bude na vlasti, pa još, kaže, predsjedniku nuđeno da meni ne uvode sankcije, ali da se zato uvedu Rusiji, što je, kaže Vulin, Vučić odbio. Naslovna strana Blica, oni o ovim nasilnicima, braće Hoffman, koji su uhapšeni u Beogradu, kaže, Blic, otac braće Hoffman, odrekao se sinova još pre 5 godina. Vladimir Cvetko iz Zvezdina legenda kaže, doživio sam da mi Partizan priredi oproštaj. I istorijski vremeplov, kako je Nikola Tesla dočekan u Beogradu, kada je jedan jedini put i bio u Beogradu, negde 24 sata ukupno. Kurir. Isto braći Hoffman na naslovnoj strani, bahati, braća javno maltretirala druge, misle i da su nedodirljivi. Nastavljaju, Kurir nastavlja o dosijeu u Bajatoviću, kriminal funkcionera SPS-a koji prima 5 plata, mutno i tako dalje. I analitičari nakon susreta Vučića i Makrona, Srbija ima jasne crvene linije o kim, naš adut je briselski sporazum koji je potpisala i Evropska unija. Alo je posvetio naslovnu stranu večerašnjoj, mislim, utakmici između Kosova i Izraela u Prištini, pa otprilike se pojavili neki Hamasovci koji verovatno hoće da napadnu izraelske fudbalere. Mosad na Kosovu sprečava pokolj, vanredna situacija. Srbija će još snažnije da gura napred, intervju nedelje, Vladimir Orlić. Naslovna strana na kraju Srpskog telegrafa, posvećena ubici iz Ribnikara, što ne čitamo, zato što su žrtve važnije od ubica. Ovde je interesantno dve stvari. Michelle Obama ide na crtu Trumpu, šok u Americi, kaže Srpski telegraf. Kao da Biden neće, valjda, ne znam. Vučić najavi veliku stvar, vraćamo u Srbiju otete slike sa onom slikom Paja Jovanovića, odmor Baši Bozuka. Baši Bozuk, inače, ajde da kažemo, sadašnjom terminologijom paravojne formacije otomanske vojske. Da li će i kako Srbija sprečiti formiranje zajednice kosovskih opština sa srpskom većinom ako ne bude zadovoljna statutom? Obstrukcijom na terenu, institucionalnim pritiskom kroz kosovske institucije ili kroz dijalog sa Evropskom unijom? Da li će posle izbora Srbija krenuti brže ka Evropskoj uniji ili odustati od Evropske unije? Zašto Srbi navijaju za bure ili Engleze, Amerikance ili Vjetnamce, Ruse ili Ukrajince, Izraelce ili Palestince? Baš smo navijači. Politički filozof Dragoljub Kojičić i urednik portala Kosovo online Miloš Garić su moji gosti. Dobro mi došli. Zdravo, Zrane. Zdravo. Malo sam u najavi bio provokativan, a? Jel ti kažem, tamo iza se ne čuje baš najbolje što govoriš. Tako da, jedino ako ćeš ponoviš. Hoću. Ako je Srbija nezadovoljna statutom, a ima nekakvih, ajde da kažem, nagoveštaja da možda nije,
govorim o statutu. Zajednice srpskih opština? Jeste. Kako Srbija može da spreči formiranje zajednice? I da li će to raditi? Da, da, trik pitanje, pa dobro, ti ovaj nekako, ta trik pitanja voliš, to mi je negdje jasno. Znači, ili ja da krenem da... Ti, ovo, pa ti da, zato do, Kosovo do, online. Dobro, prijavio sam se prvi, pa da... da. Koji će da filozofira? To mi je posao. Jeste. Ovaj. Pa da, došlo je malo te nedotle kako su sa tom zajednicom i tim statutom krenuli da kreiraju i da ovaj, prave neka rešenja inovativna posljednjih evo, godinu dana, pa i više. Došli smo zaista do jedne dileme da li bilo kakva zajednica srpskih opština Srbima na Kosovu treba. Sigurno da im ne treba nešto što bi bio provizorijum i nešto što ne bi imalo svoju suštinu. Niti bilo kakva ovlašćenja, nešto što bi bilo zapravo samo produžena ruka Prištine na kraju krajeva na terenu. To je ono što naravno Aljbin Kurti želi, to je ono što on i pokušava na kraju krajeva da proizvede kao to nekakvo finalno rešenje kada govorimo o zajednici srpskih opština, jer on zajednicu srpskih opština ne želi nikako, ali eventualno bi pristao kada govorimo o Kurtiju, dakle i ekstremnom tom albanskom delu javnosti, oni bi možda pristali na nešto što bi na čelu imalo Albanci, jer on sad je uspeo da ugura njegove predstavnike na čelu opština na severu Kosova. Znamo da su tamo nekakvi kvazi gradonačelnici koji su predstavnici samopredeljenja i ovih partija Hašima Tačija. Pa dobro, ali oni su, ali njih je samo prvo, njih je četvorica. Da. A šest drugih opština ima Srbe na čelu. Da, da, ali dobro, jasno je da je sever Kosova u ovom trenutku meta Aljbina Kurtija i da on pokušajem da na severu Kosova Srbe potpuno razlasti i onemogući da budu bilo kakvim sposobni da kreiraju sobstvene živote i da ispunjavaju bilo kakva prava, da na taj način želi da slomi taj otpor Srba i da ostvari tu svoju punu vlast preko tog terora i oružja koje, što, sve ovo što radi unazad mjesecima. Dakle, da se vratimo na pitanje da li bilo kakva zajednica srpskih opština s Srbima na Kosovu treba i odgovora, naravno ne. Zato su i pregovori vođeni 2013. godine, jasni principi postavljeni 2015. godine i svi ovi pokušaji, posebno sad ovo posljednjih dana što čujemo i ambasadora američkog u Prištini Hovenijera koji kaže da zajednica srpskih opština ne treba da ima izvršno ovlašćenje i da bude u skladu isključivo sa Ustavom Kosova, nas zaista dovodi u pitanje... Dobro, ali to piše da li u Briselskom sporazumu. Da Ustavni sud će one principe i statut proveriti. U Briselskom sporazumu ne piše. U kom Briselskom sporazumu? Po 13. ili 15. nisam ponao. Juče 2013. sam pravio. 2013. Pa ne, tamo je sve jasno definisano i oni su naknadno intervencijom tadašnje predsjednice Atifete i Ahjage poslali sporazum o zajednici srpskih opština na Ustavni sud. Pa je onda 2016. godine došlo do te odluke Ustavnog suda koja je na neki način suspendovala i onemogućila da se zajednica srpskih opština realizuje evo do današnjih dana. To je bio jedan dobar, zgodan zaklon, vešt trik koji su Albanci tada iskoristili da kažu kako oni ne mogu da sprovedu tu svoju obavezu, jer eto, Ustavni sud je rekao da to nije u jednom delu u skladu sa tim njihovim ustavom, ali čekajte, pa onda Srbija naravno treba da se pozove na sopstveni ustav i da kaže da ništa od ovih stvari koje su dogovarane o tom ulasku Srba u institucije Prištine ne važi, je li tako? Ili bilo kakav drugi sporazum, administrativna linija, administrativni prelazi ili ne znam ja, sve ono što je dogovarano i nešto od toga funkcioniše. Dakle, čekajte, na taj način ne može da se stvari postavljaju. Zbog toga smo i došli u situaciju da se sada, kada je Ćor Sokak potpuno jasan, govori o nekakvim faktičkim priznanjima. Pa šta je faktičko priznanje? To ne postoji. Zna se da postoji isključivo nekakav dogovor, sporazum, zvanična neka, jel da, odluka koja bi morala da bude potpisana. Sve ostalo su ovako nekakva kreativna rešenja i pokušaj i interpretacije kako se kome dopada. Nije dobar način ovo sa kršenjem sporazuma, sa nepoštovanjem sporazuma,
ne poštuje se briselski sporazum, nije se vašingtonski sporazum sproveo, niti ga danas ko, bilo ko pominje, a oni potpisnici, države koje su ozbiljne, države koje su negdje trebali da budu garant svega toga, i Evropske unije, i Sjedinjenih država, su tu pokazali jednu nedoslednost koja je jako opasna, da mi sada za bilo koji sljedeći sporazum imamo razloga da imamo ozbiljne rezerve, da li bi se bilo koji sporazum poštovao i na koji način, posebno kada imate u Prištini Aljbina Kurtija, čovjeka koji je osvedočeni ekstremista i čovjek koji ne poštuje ni reč datu, niti bilo šta. Ali mi ne možemo da biramo ko će tamo biti na vlasti. Apsolutno, zato se gleda. E, upravo zbog toga je važno da oni sporazumi koji su potpisani, koji su overeni, za koje je i taj Zapad dao garancije, da se oni sprovode onako kako je rečeno, a ne da se interpretira tako što će neki ambasador da sada donosi nekakva kreativna rešenja. Znate, rezolucija 1244 na kraju krajeva je jedina merodavna da se obrati u Ujedinjenim nacijama, pa tamo da se iz fioke izvuče taj dokument, pa da se pogleda šta tu piše. Pa tamo, tamo nema zajednice srpskih opcija. Pa nema ni zajednice, da, zato kažem, prebačeno je na Evropsku uniju da se bavi tim, ali Evropska unija očigledno nije pokazala dovoljno zrelosti i sposobnosti da se bavi pitanjem Kosova. Evo jedno filozofsko pitanje. Kaže Garić, ne treba nam zajednica koja nije ona... Kako, nema suštinu, koja nema suštinu. Koja je fikus, kako se to kaže. Dakle, filozofski, je bolje ništa nego išta? Ja ne bih gledao samo tako, nego bih gledao da možemo da izvučemo maksimalno iz onoga što je politička realnost. Ali to znači sljedeće. Pod jedan, ja bih samo dodao ovako, da je potpuno jasno da kada su albanska strana, kada je potpisivala u Briselu taj sporazum, da ona nije suštinski prihvatila da je to samo prelazni ili tranzitni sporazum, pa da će se tek posle raspravljati o statusu. Ili inače je generalno bilo ono standardi pa status. Pa je onda i to... To je bilo pre 20 godina. To je bilo pre 20 godina, ali jednostavno je... oni koji su bili kreatori tog principa i trebalo da budu garanti, ovo što je Garić i rekao, oni to nisu poštovali. Dakle, očigledno da albanska strana sve vreme išla na tu varijantu otezanja, dakle od 13. evo 10. godina, 11. godina, tako reći, da ona išla upravo na tu varijantu, daj mi samo da postepeno, kako prolazi vreme, pretvaramo tu ideju u fikus. Opis, bolje išta nego ništa ili bolje ništa nego išta? Ja mislim da ćemo mi, pazi, sad sve zavisi, pošto si ti filozof, ali u tetrapaku, da tako kažem. Ovdje se radi o tome da više ništa ne zavisi samo od tog unutrašnjeg terena koji se zove Kosovo i Metohija, a sa druge strane Brisel kao nekakav opšti okvir za razmatranje. Ovdje postoje druge međunarodne okolnosti. Evo, malo pre rečeno, nije samo problem da li će Srbi dobiti to što smatraju da im pripada i po briselskom sporazumu i po nekakvoj pravdi ili logici, nego je problem da li se uopšte mogu bilo kakvi razgovori nastaviti ako se ne poštuje ono što je čvrsto potpisano. To je ključni problem. A mi sad dolazimo postepeno, posle ukrajinske krize, krize na Bliskom istoku, dolazimo u situaciju da će, boga mi, svi oni koji predstavljaju ozbiljne činioce za kreiranje nove svetske realnosti, morati malo da razmišljaju oko toga da li se može derogirati, da li se može izbjegavati ono što je potpisano, ili se ipak mora sakrosanktno držati toga. Tako da, menjaju se okolnosti. Menjaju se. Evo, ako se vrati Trump, možda će ponovo da traži međusobno priznanje, kao što je prošli put tražio. Za sada to Evropska unija ne traži zbog onih zemalja pet koji Kosovo nisu priznali, je li tako? Pa dobro, vidi, tu ima neke stvari koje ne smijemo da negde previdimo kada pričamo. Ajde, samo na sekundu bi se vratio vezano za zajednicu srpskih opština. Po briselskom sporazumu, onom prvom i osnovnom pravom briselskom sporazumu iz 2013. godine, taj briselski sporazum je u Skupštini Kosova od Albanaca overen. Dakle, nije bio dogovor da se ide na Ustavni sud. Oni su kasnije izmislili Ustavni sud kako bi sprečili, jer nisu ni imali nameru, to smo posle shvatili, da sprovode tu svoju odluku o zajednici srpskih opština, a nije imala ni Evropska unija očigledno nameru da ih na to tera. A nismo li mi napuštanjem institucija na severu Kosova prošle godine, u decembru, također rekli
Briselski sporazum ne važi. Pa Briselski sporazum je sam od sebe jednostavno prestao da pa onda da znači i zajednica srpskih opština aktivan, po njemu. Pa dobro, ako ćemo tako da gledamo, jednostavno ili važi ceo, ili ne važi uopšte. Ne može da se iz Briselskog sporazuma uzima na parče kome se šta svidi. I to je nešto što Albanci i Evropska unija moraju da shvate i da prihvate taj stav principijalni Srbije. To je upravo ono što je zvanični Beograd vrlo često govorio kada je hteo da kaže da je zajednica srpskih opština nužna kao preduslov za bilo kakav dalji razgovor. Hajde da ispunimo to sve što je dogovoreno 2013. i 2015. pa da onda nastavimo da vidimo dokle možemo da stignemo. Ali da se poštuje ono što je dogovoreno. I pošto se to nije poštovalo, onda su došli ovi iz Evrope, iz Evropske unije, koji imaju svoj plan o normalizaciji i rekli ovo je zajednica. Još ne znamo šta tamo piše, jel tako? Ima neka izjava Vučića, on je video, ali kao dogovor je da se ne objavljuje to u javnosti, jel sam dobro razumeo. Da, naravno. Rekao, u većini su oni principi ispoštovani. Tako nešto rekao predsednik. Pa predsednik Vučić mora da se kreće u onom prostoru koji mu je ostavljen, a veoma mali prostor ima, i tu akrobatiku koju on pravi, on zaista izvlači maksimum iz onoga što je u datom trenutku moguće. On je čovjek, realni političar, i pokušava da u nemogućim uslovima stvori one nužne, najosnovnije preduslove za zaštitu prava Srba i prava države Srbije na prostoru Kosova, i zbog toga bira reči, zbog toga i radi sve to na način da to nama sa strane ponekad izvuči pomalo ovako možda i prekomplikovano, ali je u suštini važno da se na kraju zaštiti taj osnovni nacionalni interes države Srbije i da se ne krši Ustav Srbije. Ako već sa zapada žele da čuvaju Ustav Kosova, pa naravno da ćemo mi da branimo Ustav Srbije. Zar nije Ustav Srbije prekršen još 99. potpisivanjem Kumanovskog sporazuma? Tadašnji Ustav. Pa dobro, to bi sad trebalo angažovati neke stručnike za ustavno pravo. Šta bi rekli? Zaista ne znam da se... Ako povlačiš vojsku, policiju, katastar i knjige sa dela svoje teritorije, to po ustavu... Stvar je prebačena na rezoluciju 1244 Ujedinjenih nacija u tom trenutku. I onda smo se valjda držali toga, ali se ispostavlja da ta rezolucija nije bila dovoljna zapadu za planove koje su imali. Ali uslov za rezoluciju bio je prethodno Kumanovski sporazum, dan ranije. Da, da, ali je to kršenje ustava. Sada, znaš, vidi, mi možemo da se vraćamo i u 48. i u 66. i u raznorazne godine kad su pravljene velike greške, zbog čega smo mi stigli na kraju kreva 1999. Kratko. Ako nismo zadovoljni zajednicom, koja će biti, evo, Dragiša Mišić kaže, do februara će morati, a možda će i verovatno pre biti, da kažem, usvojena uredba vlade Kosova o statutu, pa posle da li je, ako nismo zadovoljni, možemo da, ajde kažem, pravimo obstrukciju oko formiranja zajednice tako što neće biti izbora na severu Kosova. To jest, opet ćemo bojkotovati. Ma vidi, ti sad okrećeš stvar kao da su Srbi krivi što nema lokalnih izbora na severu Kosova. Kako da spreče ono što ne žele? Vidi, u ovom momentu onaj ko ne želi... Evropska unija traži od Kurtija da formira. Sad ću ti reći, pa evo, upravo, onaj ko ne želi u ovom momentu nove lokalne izbore na severu Kosova je Aljbin Kurti. On želi pošto poto da zadrži ovo stanje koje je nametnuo i koje je oružjem tamo proizveo. I to što je u te kabinete opštinske na silu ugurao svoje ljude, Albance, tamo gde im mesto nije. I on je juče, prekjuče dao izjavu, evo juče ja mislim, u Parizu, gde se ruga čitavoj Evropi i svetu koji traže od njega da spusti tenzije, da još od juna meseca ono što je preuzeo kao obavezu ispunja, to je raspisivanje novih lokalnih izbora. On kaže, pa da, samo kaže kad budu Srbi peticiju ovu potpisali 20%, onda ću, kaže, ja to da pomognem, da nadgledam i da učinim sve što mogu. On se njima ruga u lice. Dakle, govori da ne želi uopšte da spušta tenzije, da naprotiv ima nameru da dodatno raspiruje mogućnost sukoba, jer to je ono što njemu odgovara.
odgovara. Njemu trebaju sukobi, njemu trebaju tenzije da bi on nastavio sa tim svojim planom o progonu Srba. On jednostavno ne želi Srbe na Kosovu i to je osnovni problem. Iz tog problema, iz te osnove zapravo mi dolazimo do toga da ne može nijedan sporazum da se sprovede, da ne može nijedan sporazum da se napravi, jer ekstremni Albanci smatraju da je Kosovo ekskluzivno njihovo i da tu Srbi nemaju šta da traži. Tu imate fantazmagorije različitih vrsta, o tome možemo da pričamo dva dana. Da, ne, ovo sam teo te biti. Mnogi građani Srbi smatraju da ne treba ništa oko Kosova potpisivati i prihvatati. Na kraju krajeva to nam je i ruski ambasador u Beogradu poručio. Ako Kurti radi ovo što sve radi, to znači da Kosovo nastavlja da bude nerešen problem, zamrznut konflikt, zovimo ga kako hoćemo, status quo. Da li u suštini onda Kurti radi za nas? Ako je to naš interes. Moguće, naravno, tako gledati. Ako je naš interes, da. Ajde mi da pogledamo prvo činjenice. Dakle, kod nas postoji jedan depresivni deo građanstva koji, eto, kao mi tu gubimo, mi nije tačno da Evropska unija smatra da je Kosovo apsolutno tako kako to želi Kurti i kako želi jedan segment te briselske administracije, ali ne svi, naravno, pa oni bi to završili za jedan dan. Oni, izvinite, 11 godina ne mogu učestvuju u pregovorima Beograd, Priština, Beograd, da šalju Kvintu, šalju, ja tako, ne šalju može Lajčaka. Bez nas. Pa očigledno da ne može. Ali zašto? Ne može ni bez Zato što bi se Kurtija. Oni rugali, kao što se Kurti juče rugao u Parizu, oni bi se de facto rugali čitavom svetu i međunarodnoj zajednici i kompromitovali sebe kao nosioca, da kažem, nekog demokratskog i pravnog principa. Mi smo potrebni da bi se taj problem rešio, tako? Tako, i još nešto. A da li je i Kurti potreban da bi se taj problem rešio? Ja možda se reši mimo njega. Može mimo Kurtija. A ne može mimo nas? Pazi ovako, može mimo Kurtija, ali ne može bez Albanaca u Prištini. Pa to mislim, ali dobro on je. Pa nisu Kurti svi Albanci. Pa nemoj sad tako. Dobio je glasova koliko i Vučić. Ali kako ne postoje? To je isto kako da kažeš, nije Vučić onaj... Isto je to. Da, ali Ramuš... Koliko je glasova dobio? Koliko je dobio? 50%. Dobio je 50%, ali Ramuš Haradinaj mu stoji za petan... Pa Ramuš Haradinaj ima 6%. Koliko ima? Jako manje od njega. Ima dosta manje, ali... Pa 5-6%, to ti kao kada... LDP kad je prelazio cenzus. Jeste, ali Ramuš Haradinaj predstavlja upravo onu ekstremnu albansku liniju koji kad kaže nešto ima jedan dalekosežni značaj. Zato što je bio... I on je rekao sve što mi napravimo, on je tu Kurtiju zamirio. On je rekao sada prihvati i pravi tu zajednicu. Prihvatam ovaj evropski plan. Zato i kažem, i sad međunarodna zajednica kako god razmišljala, znači ako se ovde javi jedan ekstremni političar, kao što je Kurti, koji se ne smeje Beogradu, nego se smeje upravo međunarodnoj zajednici, zato što ne postoje ništa. I za to ima 50% na izborima. I za to ima 50%. Pa to je upravo, kako bi rekao, pozitivan signal da Beograd može da računa na jedan demokratski segment Evrope, da će da uvaži upravo principe, političke principe na kojima igra Beograd. I to je ta tanka linija kojom Vučić ide i koju apsolutno koristi. Znači, da oni mogu, oni bi uradili. Oni ne mogu. Kad ga je Grenel i Trumpova administracija prošli put smenila kombinacijom u kosovskom parlamentu. On je tada imao... Ali imao je mnogo manje poslanika. Jeste, ali posle te smene on se na sledećim izborima imao 50%. Da, osnažio je. Znači sad kad bi ga smenili opet bi osnažio. Verovatno. 60. Verovatno. Pa on se i održava na toj onako vrlo ubedljivoj poziciji među albanskim partijima upravo ovim ekstremizmom prema Srbima koji sprovodi non-stop i on je shvatio da mu to donosi političke poene među Albancima, među njegovim glasačima. I sada ja mislim da nije sporno, zaista, da posljednjih meseci su na zapadu shvatili da s Aljbinom Kurtijem niti može da ima dijaloga normalnog, niti mogu da se sprovedu bilo kakvi dogovori i obaveze i da nema rešenja. Znači jedino da mu kažu nema viza, nema belog Šengena od 1. januara. Ali iz nekog razloga svog oni i dalje pokušavaju sa njim. E, tu je sad taj problem. Pa, zato što ima 50%, s kim će? E, upravo i to je... Neće sa... Oni bi se verovatno u nekom trenutku otarasili Aljbina Kurtija. Međutim, i na zapadu oko toga ne postoji konsenzus.
postoje centri na zapadu koji poziciju Kurtija i dalje čuvaju, brane i ne dozvoljavaju da se Kurti na taj način udalji iz politike, a pre svega se nalaze u Londonu i Berlinu. London i Berlin su te dve tačke koje Kurtiju i dalje daju jako uporište i vetar u leđa za ono što sprovodi. Očigledno da Vašington više nije ta adresa, da Pariz očigledno takođe nije. Za Rim niko i ne pita šta misli, iako su se oni ugurali sada u ove neke nove razgovore i tu su prisutni, ali njihova uloga je naravno minimalna u svemu tome. Dakle, Kurti ipak ima još uvek jednu podršku značajnu na zapadu, iako postoji jedna opšta klima i jasan je stav ključnih tih političara tamo da je Kurti problem i to je negde sada već potpuno jasno. S druge strane, Kurti nije uspeo da na ovim događajima u posljednjih mjesec, dva dana, na Banjskoj i na tome što će Srbiju da okrivi i da zahteva sankcije, nije uspeo da profitira na način kako je to mislio. Ta priča je pala u vodu i dolazimo opet u situaciju da mora Evropa na neki način ili da pronađe rešenje za tu pat poziciju u kojoj se svi nalazimo, upravo zbog toga što se Kurtiju ostavlja prostor da radi šta želi, ili da kažu da nisu u stanju, pa da nekako onda tražimo šta su nova rešenja. Ali ajde ovako, sa tačke političke realnosti, zar ne izgleda ovako, tamo taj Kurt ima 50% glasova, ima apsolutnu većinu među albanskim, on je na prošlim izborima osvojio glasova više nego sve druge albanske partije zajedno. Sad ne bi imao toliko, oko 40 su neke ovde imamo SNS i nespornog autoriteta predsjednika Srbije, znači dva jaka lidera, jedino dva jaka lidera mogu da faktički isporuče rešenje. Zamislimo da imate neke komplikovane koalicione vlade od 3-4 partije i tamo i ovde, pa manji partner ucenjuje većeg i tako dalje. Zar vam ne izgleda kao normalno razmišljanje iz Brisela, Vašingtona, Berlina? Kažu, daj da rešimo dok imamo s kim to da rešimo. Pa dobro, ovo je jak predizborni argument u korist Srpske napredne stranke, dakle da upravo postoji jedna kompaktna politika koja ima već kontinuitet od 10 godina, tako reći preko 10 godina, i koja u sebi, da kažem, sadrži različite političke ponude i različite političke vrednosti od one proevropske, mi smo za Evropu, mi smo za Evropu, sa druge strane Kosovo je srpsko, a sa druge strane pokazuje da ima i te metodološko-tehničke vrline sposobnosti da apsolutno nije ni u jednom elementu poklekla u odnosu na zahteve ovog proalbanskog dela Evropske zajednice i Sjedinjenih Američkih Država. Naprotiv, da je u zadnjih par godina, znači dve godine u suštini, bukvalno par godina, da je došlo do jedne vrste prosto revizije, omekšavanja čak i američke politike prema nama. Dakle, tačno je, slažem se, ukoliko ovdje ostane ova politika, pošto su izbori pred nama, ona će sigurno nastaviti na istim principima koje je do sada radila i odmah da kažem, najmanje sa istim efektima, možda i sa boljim efektima, jer ponavljam, ram za sliku, veliki ram, se postepeno menja u svetu, a mislim da Zapad generalno pokušava da povrati onaj svoj autoritet koji proističe iz toga da zastupa pravo, demokratiju, međunarodno pravo i tako dalje. Znači, još nešto, čak i da ne zastupa, on će to morati. Dakle, ili ćemo da idemo, mislim, do ekstremnih rezultata sukoba Zapada sa Rusijom, ne znam, i sa drugim delovima istoka, ili će da se primjeni konačno jedno pravo. Još nešto, sam Biden je rekao, a Putin je pomalo ironično u polovinu toga i prihvatio, pa rekao da, potreban je novi međunarodni poredak. I sad, ako Sjedinjene Američke Države misli, i to je Putin i zamjera, ne govorim kao Putinović, nego prosto čovjek lepo rekao, ako to misle da će taj novi međunarodni poredak biti kao novi svjetski poredak po Fukuyaminom modelu, da Amerika bude hegemon i vlasnik celog sveta, toga nema ništa. Dakle, morat će da postoji jedan princip iznad toga, a to je taj princip prava. I u tom okviru gde se gleda princip prava, Albin Kurti nije u prednosti, naprotiv. Dobro, ajde sad ti spomenuo, imao bi sad manje. Znaš situaciju na Kosovu. Da, da, da. Je li tamo moguće da budu izbori?
Pa ja mislim da ne. U ovom trenutku ipak ne. Zato što ni ovim partijama... Govorimo kao kupovinu vremena i odlaganje onoga što neizbežno dolazi. Pa tu je sada jedan potpuno onako... da kažem, paradoks u pitanju. Opozicija je sada ta koja okleva. Ova Kurtijeva opozicija. Oni su u problemu da li da izlaze i da preuzimaju sada oni dužnost onoga što Kurti izbjegava vrlo uporno. Bolje ti napravi tu zajednicu, upravo pa postaćemo da te... To. Oni se nude, ali s druge strane i nekako ne bi baš da oni sada sprovode ono što je Kurti do sada vrlo nekako čvrsto i tvrdo, ekstremno branio i govorio da neće, a upravo se tiče prava Srba. Lajčaka dođe u Prištinu, viđa se sa opozicijom i pretpostavljam da im kaže, nemojte oko zajednice da ga rušite, podržite ga. Sprema se tu definitivno ta koalicija koja će doći posle Kurtija u svakom slučaju. PDK, LDH? Pa je PDK, zapravo Demokratska partija Kosova na čelu sa ovim Memljem Krasnićijem, Abdidžiku ispred DSK i ovamo da se vidi da li će ABK Ramuša Haradine imati snagu koja će biti neophodna da učestvuje ili će ovi moći bez njega. Ali to su sada sve špekulacije na temu šta će biti u nekom trenutku. U ovom trenutku Aljbin Kurti prva figura, ima političku snagu, ima podršku. Njemu je svejedno da li će ići na izbore, neće ići na izbore. Možda bi mu čak više i odgovaralo, jer bi potvrdio u ovom trenutku da je dominantan u glasačkom telu. I to je ta situacija zbog koje okleva i taj zapad, jer oni insistiraju na demokratskim procedurama, oni brane poziciju Kosova kao nezavisnog da odlučuje i da... I da ta demokratija navodna tamo funkcioniše tako kako funkcioniše, iako je nakaradna, i to svi znaju, pa znaju i na zapadu, ali igraju tu igru u pokušaju da se projekat nezavisnosti Kosova završi kao neki uspešan projekat, ili tako, iako svi znamo i svi vidimo da je potpuno neuspešan, ali nema veze, oni guraju po svome. I zbog toga je u stvari suština problema. To što zapad uporno odbija da prihvati da projekat kosovske nezavisnosti nije ni blizu uspešnog projekta kako ga oni predstavljaju. Evo, prošli put i pretprošli put kad pobedi Kurti, evo, koliko je osvojio, 58 od 120, znači, malte ne, apsolutno većinu. Da, osvulo se malo društvo. Neki su mu poslednici otišli kao Haki Abazi, ovi koji se pominju. Ali ovi koji su izgubili od njega tako katastrofalno, ove tri najveće albanske partije, niko ne osporava rezultate izbora, niko ne kaže krao si, ne znam, imao si dominantno vremena, svi mirno prihvate rezultate, to je tako. Kurti svoju političku poziciju u ovom trenutku zasniva isključivo na tom antisrpskom programu i programu Velike Albanije koji sprovodi. Njegovi rezultati u domenu ekonomije, u domenu borbe protiv korupcije, standarda građana, borbe protiv kriminala, ali pravog kriminala u albanskim sredinama, a ne da traži kriminalce među Srbima stalno, sve to on ništa nije uradio. Ništa od toga nije uradio. I to je sada suština. On se drži samo na ovoj antisrpskoj priči, to je ono što njega drži. Dobro, ali kad kažeš on se drži na antisrpskoj priči, neko bi mogo da pomisli da ovi što su njemu opozicija, bivše Tačijeva, da su prosrpski. Pa ne, oni će raditi to isto. Oni će to raditi isto, samo što u ovom trenutku je Kurti taj koji ima poluge tamo vlasti, ima policiju u svojim rukama da je zloupotrebljava, ima sudove da ih zloupotrebljava, ima sve ono što inače radi da bi pokazivao Albancima na delu kako je to on radi neke stvari, čak i gore nego što su radili Tači i Haradine kad su bili na vlasti, jer da to treba negde podsjetiti. Oni nisu pokušavali da sever oružjem uzmu. Ni Haradine, ni Tači. To je uradio Kurti. Gariću, ja mislim da možemo onako pitagorijski da pojednostavimo situaciju. Znači, on iza sebe ima taj velikoalbanski ili većinski albanski element. To je sasvim jasno da se pokazuje na izborima. Sa druge strane, njemu se osipa ili se krnji podrška u zapadnim institucijama koje utiču na kreiranje politike prema Kosovu. Naravno, po nekoj inerciji postoje oni koji su i dalje, ne, Kosovo je nezavisno, ali boga mi postoji ljuljanje i drugog tipa. Evo, vidjeli smo recimo na unutrašnjoj političkoj sceni u Španiji šta se događa, gde što ne ide na ruku onima koji shvataju kosovski problem onako ako shvata Kurti. Dakle, on će da se nađe između čekića i nakovnja manje više. Ne mislim da je apsolutnost da su svi Albanci kao Kurti, kao što nije međunarodna zajednica sva, da kažem, demokratska i za vladavinu prava, za uvažavanje
principa, ali postoji jedan problem. On kompromituje upravo zbog većinske podrške albanski narod, da upravo ti koji utiču na politiku na Kosovu iz Brisela, iz Njujorka, kažu, čekajte ljudi, pa vidite li da što ovo liči, ovo je neofašizam, ovo je gore od fašizma. A to nam ide na ruku. Dakle, kako vreme prolazi i kako on učvršćuje svoju vlast, to je sve gore. Jedini problem u celoj priči je što Srbi trpe. Pod tom Kurtijevom čizmom Srbi trpe, to je teror koji je postao sad već nesnosan, ali Srbi su želeli izdržati. Htio sam samo jednu rečenicu, kad pričamo o tom sad zapadnom uticaju i pokušaju da se eto navodno sada pokrenu neke stvari oko normalizacije odnosa. Pa imaju svoj plan, to je toliko, da, ali to su sve stvari koje su već viđene, koje neće, nažalost, doneti ništa novo, niti bolje. Kada pogledamo kroz to, dobro ili loše? U ovom trenutku Srbi su svesni da moraju da sačekaju neko bolje vreme za odbranu svojih prava na Kosovu i Metohiji. Kao što je to bilo, i evo, samo bih podsjetio, pre 111 godina, negde početak novembra je takođe bio 1912. kada je general Božidar Janković ušao u Prizren i kada je čovek, ja ne znam da li znaš taj detalj, ko je Oskar Prohaska. To mi je poznato nešto. Oskar Prohaska je bio konzul Austro-Ugarski u Prizrenu u to vreme. Jedan od predstavnika, poput Viole von Kramon. Kao Viola von Kramon, u tom trenutku je bio Oskar Prohaska, koji je sprečavao srpsku vojsku tada da iznese srpsku zastavu na instituciji u Prizrenu sa povratkom Srbije na staru Srbiju, tako stara Srbija, Kosovo. On je sa Arnautima, sa Turcima lokalnim pokušavao da taj neki otpor tome organizuje i dalje, čak je pucao lično na srpsku vojsku. I onda, u trenutku kada je bacio srpsku zastavu iz Gazije, to je ta istorijska priča, general Božidar Janković mu je udario šamar. I to je bila velika afera, poznata kao Prizrenska afera ili Prohaska afera, jer se raspričalo po Austro-Ugarskom carstvu da je general Janković, srpski general, pretukao austro-ugarskog konzula, da je teško povređen, da je čak i uškopljen, pošto su pogrešili ime grada Skoplja, jer se on povukao onda u Skoplje, pa je čitava frka bila, nastao cirkus mjesec dana, i onda je Milan Rakić, predstavnik inostranih, ministarstva inostranih dela, sa predstavnikom Austro-Ugarske došao da vidi šta se to u Prizrenu desilo, tada nije bilo interneta, nije bilo mobilnih telefona, pa je to trajalo danima, dok nisu ustanovili da je čovjek sve u redu, samo je dobio jedan šamar. Ali hoću da kažem, slične intervencije sa zapada su bile mnogo ranije na tom prostoru, kao i danas, i nije se mnogo odmaklo. Evo, 2023. godine mi i dalje na sličan način pričamo o tome svemu. Bojim se da će to potrajati. Zapravo, to je nešto na što treba da računamo, da ćemo se boriti, dakle, da ćemo se boriti oko Kosova dugo i da nećemo nikad odustati. Eto, to je to. Sačekaju. Znači, nema odustajanja samo, to je suština. Da sačekaju neko na ruku. U ovom trenutku, da. Da, zato i kažem. Samo moramo da budemo izdržljivi i uporni. Na neki način, upravo podizanjem tenzija, on ga i kupuje. Zato je ta politička akrobatika Vučićeva, što smo malo prepominjali, jako važna, jer on je čovjek u stanju da na tom minimalnom prostoru drži vatru i da omogućava da se mi borimo. To je suština. I to treba negde shvatiti kao tako. Te napade na Vučića, zaista, onda kada čujete, onda shvatate da ti ljudi ne razumeju ništa koji to govore. Ili imaju neki drugi interes. Imam temu i za 10 o izborima u Srbiji, zato vas nisam nešto cimao oko toga, ali ipak morate nešto da kažete. Pre toga, koliko je ovo tačno? Ovo Mosad sa izraelskim timom na Kosovu, Hamas i tako dalje, pošto večeras igraju zbog Kosovo. Pa sigurno, mislim, jasna je stvar da uz reprezentacije izraelske u svim sportovima, gde god se odlazi, a posebno na terene gde može bezbednost da bude problematična, idu ljudi iz Mosada kao neka garancija i bezbednost koja ide zajedno sa sportistima. Sigurno da u Prištini postoji jedna velika opasnost po islamskog ekstremizma. Pa naravno, zato što vi imate u ovom trenutku na Kosovu 50.000 radikalnih islamista na Kosovu. To je podatak o kome se manje govori, ali je tačan i verovatno taj broj raste. Radikalnih islamskih hođa sve više, koje propovedaju
taj ekstreman pristup islamu. Na kraju krajeva vi imate u Kurtijevoj partiji u Samopredeljenju nekoliko radikalnih islamskih hođa. Otkud oni marksisti, oni marksisti lenjinisti? Čovjek je spojio, pa da, on spaja te ekstreme. I to je ono što je kod Kurtije najopasnije. On spaja ekstreme s jedne strane leve, s druge desne i ogromna opasnost na Kosovu postoji definitivno od radikalnog islama i nije ni čudo da su ljudi iz Izraela vrlo oprezni. Jedna rečenica o izborima. Jel će se nešto bitno promeniti posle 17. decembra? Za nas je najveći... U Srbiji, naravno. Za nas je najvažniji interes upravo kontinuitet jedne politike. U principu je to uvek jedan kvalitet kada uspete da održite kontinuitet jedne politike. Ukoliko je ta politika dobra? Ta politika u ovom trenutku se pokazala najefikasnije. A tome odlučuju građani. Tako je. A ovi drugi koji kažu to treba da prekine ta politika, to je opozicija. Jel misliš da će dobiti više nego što su imali koja god opozicija, prozapadna, proistočna, antievropska, proevropska? Mislim da neće dobiti više nego što su imali, jer nema na osnovu čega. Alternativa koju nudi opozicija ne postoji, makar ne kvalitativna alternativa. Postoji u programskom smislu. U programskom smislu. Oni ne nude druga rešenja, oni ne nude bolje rešenja, oni ne nude nikakva rešenja osim kritike i uvreda. I na tako nečemu se ne gradi. Kritika je pozitivna stvar, nego osim pljuvačine. Ne, mislio sam ovih kritika nečega što je jako teško kritikovati, kao što je politika oko Kosova, a uvrede na porodici i ostalim stvarima zaista su izvan svakog dobrog ukusa. Ovo sam teo da te pitam, filozofe, politički filozofe, kažeš, zašto, sećaš se kad je bio početkom 20. veka na jugu Afrike Bursko-engleski rat? Da. Nisam baš se rodio tada. Ne, ali čitao si, ja sam bio mali tada. Tuhli su se po beogradskim kafanama ljudi, čitajući novine, jedni su navijali za Engleze, drugi su navijali za bure i stvarno imaš da su se svađali. Pa onda, zašto mi tako navijamo? Pazi, u to vreme, kakvi Englezi, kakvi buri. Ali novine su, kako da krenu, stvarale navijačku. Sada navijamo, ne znam, za Ruse ili Ukrajince. Zato što je osjećaj za pravdu izražen. I nekako kad prepoznamo da se negde neka nepravda zbiva, naravno da se ti negde tu onda određuješ prema tome. Ili za slabijeg. Tada su buri bili u odnosu na... Za slabijeg, pa kažem, pravda. Ako je negde, ako se nekome krše prava... Ne samo to, nego mi smo ono što bi se... A što onda ne navijamo za Ukrajinu? Pa zato što su tu stvari vrlo sad onako sporne, ko tu kome šta je ugrožava od prava. Treba znati detalje. Opasno je kada se nemaju dobre informacije. Isto kao i sad u Izraelu, pojasu Gaze. Tu kada nemaš dobre informacije možeš da donosiš zaključke koji nisu dobri. A definitivno onda pogledaš neke slike pa shvataš da su stvari jako, jako opasne. Kada vidiš stradanja, kada vidiš tolike žrtve, kada vidiš da se čitav svet zapalio, vidiš da nešto ne valja tu, je li tako? Ćemo da navijamo za Bajdena ili za Xi Jinpinga. Pomenuo si kraj. Pomenuo si novi poredak i tako dalje. Ne čini li ti se da će sada u San Francisco 15. njih dvojica u principu dogovoriti nešto što bi moglo... Između njih postoji konstantni dijalog kao što postoji između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Nekad je ona na krajnje tehničkom nivou, kao što je recimo premijer Stipe. Je li to dobro za svet što se njih dvojica sastati? Za svet je dobar svaki mogući dijalog, ali apsolutno svaki dijalog. Dakle, vidi, u ovom trenutku... Očekuješ neke bitne odluke? U ovom trenutku imamo dva pristupa. Recimo, Izrael kaže ne treba nam dijalog, ne trebaju nam primirje, koridori, mi hoćemo da rešimo. A to nije za sve. Pa to hoću da kažem. Dakle, upravo za svet je dobro da se otvara dijalog, da postoji dijalog. A šta to sugeriše? To sugeriše da postoji jedna dobra perspektiva zaista formiranja jednog novog međunarodnog javnog poretka. Ogroman je problem što na zapadu nema velikih i jakih lidera, ozbiljnih lidera koji bi mogli da utiču pozitivno stvari. Pa imaju izbore, za razliku, na primjer, od nekih koji nemaju izbore. Ali generalno u ponudi, vi kad pogledate, jako malo ljudi koji tu imaju kalibar koji mogu da utiču na stvari, koji su spremni da utiču na stvari. To je problem ogroman. Kada je kritikovao Van Rompuy, on je rekao, gospodine Van Rompuy, vi hoćete da vodite Evropsku uniju u jedan megapolitički organizam, a kaže, vaša harizma je na nivou mokre krpe. Jeste, to je to. Ali to bi dobio na izborima. Hvala vam na gostovanju.